249. premijera u 73. godini postojanja profesionalnog teatra u gradu na Ibru zakazana je u petak 20. maja od 20 časova, a publika će zasigurno uživati u još jednoj smehotresnoj predstavi, čije su probe u završnoj fazi. Uspeh komedije Glasine, vodvilja za koji se i dan danas traži karta više, bio je sasvim dovoljan da u Kraljevačkom pozorištu odluče da ponovo pozovu jednu od najboljih rediteljki komedije u zemlji, Olju Đorđević. Izabrali smo jedan sjajan vodvilj koji treba da nasledi, čak i nadvisi, popularne Glasine. U pitanju je komad Naslednice, koji je inspirisan komadom Kena Ludviga. I Naslednice su nešto za što ja iskreno verujem, kao neko ko je i pozorišni stvaralac, ali pre svega producent, da će naša blagajna biti zaista pretrpana i pozivima i rezervacijama. Volao bih čak i da se stvori poneka kolona i neki red ispred pozorišta. Naša publika voli komediju, ali moram da dodam da je naša publika verna i drami i tragediji, i to mi iskreno kao nekoga ko je Kraljevčanin i pozorišni stvaralac raduje. U neku ruku to je omaž komadima Bogojavljanska noć i Neki to vole vruć. Tako da je Ken Ludvig, koji je u isto vreme i glumac i pozorišni reditelj i čovjek stvarno iz posla, napisao jednu divnu komediju koja je pravo zadovoljstvo za rad, kako meni, tako i glumcima koji zaista imaju divne uloge, svi, i zabavne zadatke. A ono što je meni dobar pokazatelj, a to je da se mi toliko smejemo da mi ne možemo da zastavimo ni jednu probu od početka do kraja, da se ljudi ne smeju jedni drugima, ja njima i tako dalje, tako da je zaista divna atmosfera na probama, a do sad mi se pokazalo da kad je tako na probama, tako bude i sa publikom. Prvak drame Narodnog pozorišta u Subotici, glumac Vladimir Grbić, jedno je od pojačanja u ovoj predstavi. Kako je istakao, ovo je njegova prva predstava u Kraljevačkom pozorištu, drugi Ken Ludvig u karijeri i 12. saradnja sa Oljom Đorđević. Meni je stvarno ovde prelepo i mislim da to ljudi sa kojima radim osjećaju. Sve što se tiče samog komada, to je sad malo nezahvalna pozicija reći nešto, a ne otkriti previše. Da, ovo jeste priča o dva prevaranta, da ne kažemo dva glumca, mada, kako kaže jedan od likova u komadu, njihov život jest, njihov poziv je u tome da oni stalno lažu. Oni jesu glumci, oni rade u pozorištu, glumci lažu. I oni se predstavljaju da su neko drugi, da bi došli do velike količine novca, i naravno njihov plan pada u vodu onoga trenutka kada se tu umešaju neke emocije. I ono što je zanimljivo je, mislim da ćemo doneti šmek Šekspira, Amerike 40-ih, 50-ih, više 40-ih. Mladi glumac Ivan Ćirić još jedan je gostujući glumac u ovoj predstavi, a on nije krio zadovoljstvo što igra na sceni pozorišta čiji je direktor Miodrag Dinulović, njegov nekadašnji profesor. Meni je veliko zadovoljstvo da radim ovde, i ovo je meni zapravo prva profesionalna predstava od diplomiranja, i jako mi je drago što je to sa mojim učiteljem prvo, koga znam 14 godina, ali veliko hvala njemu i veliko hvala Olji, koji su imali, što kaže Vlada, poverenje u mene. I ja sam jako srećan što sam ovde, i divna je atmosfera, i što kaže Olja, toliko se smejemo na probama da verujem da ne znam da ćemo moći da izdržimo i na predstavi, ali dobro. Tako da stvarno sam mnogo zahvalan što sam ovde. Pored Vladimira Grbića, jednu od naslovnih uloga Naslednica, provincijskih glumaca koji rešavaju da se preobučeni u devojke domognu bogatog nasledstva, poverena je i kraljevačkom glumcu Vladimiru Jovanoviću. U predstavi igraju i članovi ansambla Kraljevačkog pozorišta, Svetlana Milenković, Biljana Talić, Aleksandra Rizanović, Predrag Pavlović i Zoran Cerovina. Moram da kažem da je ovo moj prvi susret sa ovim žanrom, sa vodviljem. Nikad nisam imao prilike da radim ovako nešto, i sve, zaista nije glupa fraza, sve ostalo su kolege rekle pre mene, tako da evo, iskoristio bih priliku da vas pozovem 20. i 21. maja u 20 časova. Svašta tu ima interesantno u tom vodvilju, meni je ovo druga saradnja sa Oljom, i uloga mi je potpuno drugačija.
nego u glasinama, tako da mi je još veće zadovoljstvo i još veće uživanje i uživam stvarno u svemu. Prva saradnja sa novim kolegama, tako da baš uživam u celom procesu i divna nam je atmosfera, tako da sluti na dobru predstavu. Tako da eto, vidimo se 20. Kada neku predstavu režira Olja Đorđević, poznato je da je smeh do suza zagarantovan, a smeha nikad dosta. Osim 20. maja, publika će se smejati i dan kasnije, kada je zakazana još jedna premijera od 20 časova, a cena ulaznice za premijerne izvođenje je 500 dinara.